Poštovani gledalci, dobroveče, gledate predizbornu TV debatu Reč na reč. Ja sam Zoran Stanojević i bit ću moderator večerašnje debate. Tema debate je demografija, odnosno kako Srbija da preokrene negativne demografske trendove koji su verovatno najveća pretnja opstanku društva i ekonomski i fizički. U večerašnjoj debati učestvuju Miloš Jovanović, lista dr. Miloš Jovanović, Nada za Srbiju. Dobroveče. Radomir Lazović, lista Srbija protiv nasilja. Dobro večer, hvala na pozivu. Vladimir Đukanović, lista Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Dobro večer. I Slavica Đukić-Dejanović, lista Ivica Dačić, premijer Srbije. Dobro večer. Kratko ću objasniti pravila debate. Debatuje se na tri pitanja. Najpre svi učesnici imaju po minut da odgovore na pitanje, a redosled je određen žrebom pre početka emisije. Posle toga sledi 12 minuta debatnog vremena gde učesnici imaju po jedan minut po jednom obraćanju, a moderator vodi računa o tome da svi dobiju ravnopravno vreme. I posle toga svi imaju po jedan minut da zaključe odgovor na postavljeno pitanje. Učesnici moraju da poštuju vreme i prostor drugih učesnika u debati. Govore samo kada dobiju reč od moderatora, inače su im mikrofoni utišani. Debata je usmjena, što znači da nećemo pokazivati bilo šta što kao argumente budu koristili učesnici debati i očekuje se da govore rečnikom primerenim javnom prostoru. Debata je inače Reč na reč zajednički organizuje RTS i CESID od 2012. godine. Prvo pitanje večeras. Prema zvaničnoj statistici, broj stanovnika Srbije se u 2022. godini smanjio za gotovo 50.000. To je nešto manje nego u ranijim godinama, ali ako se taj trend nastavi, Srbija će prema nekim projekcijama 2050. godine imati samo 4,5 miliona stanovnika. Negativna demografija je problem cele Evrope, ali najgori trendovi su na Balkanu. Ako se pitanje nataliteta svede na cele brojeve, Srbija bi, da bi preokrenula negativan trend gde gotovo dvostruko više ljudi umire nego što se beba rodi, prosečna porodica u Srbiji bi trebala da ima troje dece. Koju efikasnu i dugoročno održivu meru za podizanje nataliteta ćete predložiti u Skupštini, a koja bi mogla da pokaže vidljive rezultate u mandatu naredne vlade, gospodine Jovanoviću, prvi ste? Hvala vam na pozivu i hvala vam što ste kandidovali ovu temu. Ovo je zaista jedna od najvažnijih tema i možda najdramatičniji izazov s kojim se suočavamo mi kao narod sada, a boga mi u narednih nekoliko decenija, jer se demografski trendovi ne menjaju tako lako. Dakle, potrebne su, nažalost, decenije da se neki negativni, duboki trendovi kakvim danas prisustujemo promene. Parametri su zastrašujući. Vi ste pomenuli neke, dakle, mi smo nacija koja gubi 50.000 stanovnika godišnje, dakle, našeg naroda godišnje. To je taj negativni prirodni priraštaj. Pored toga smo nacija koja stari. Dakle, mi smo između dva popisa ostarili za 18 meseci, godinu i po dana. Danas je prosečna starost 43,8 godina, dakle skoro 44 godine, što je takođe pokazatelj vrlo negativan koji pokazuje da će u narednom periodu ti demografski trendovi krajnje loši da se nastave. Posledice toga su da smo u ovih proteklih 10 godina zatvorili skoro 250 škola, osnovnih škola. Posledica je i da svako četvrto selo u Srbiji u narednih 15 godina će da verovatno zamre. Postoje mere. Dugoročne su, neke su ekonomske prirode, dakle materijalna pomoć, druge su društvena podrška rađanju i porodicama, a treća se tiče, i završavam sa tim, jednom mora se stvori jedna vrsta ideološke, kulturološke matrice kojim će se favorizovati porodične vrednosti, da ne kažem tradicionalne vrednosti. To je možda čak i najvažnije. Nastavit ćemo u debati, gospodine Lazoviću. Hvala vam zaista na otvaranju ove teme. Ona je ključna za budućnost naše države. Ali ona je neodvojiva od činjenice da se Srbija suočava sa tri ključna problema. To su veliki broj nasilja, jedno potpuno ophrvanog s našeg društva, ogromnom količinom nasilja, zatim povezanost državnog vrha sa kriminalom i korupcijom, kao i to da mi živimo sve lošije, da su uslovi života sve lošije u Srbiji. I naravno da će ljudi razmišljati, kada razmišljaju o svojoj budućnosti, uzeti u ovo u razmatranje. Kada govorimo i o natalitetu, kada govorimo i o tome gde će nastaviti svoj život, da li će možda otići iz Srbije. I sjajno mi je to što ste ostavili i da pričamo i o tome večeras. Meni se čini da kada imamo te poražavajuće cifre od 400.000 ljudi koje je otišlo iz Srbije samo za vreme vlasti SNS-a, mi moramo da se zapitamo pa gde smo mi to kao društvo grešili? Gde je to ova vlast grešila? I sve građane koji se to pitaju i žele nešto drugo, pozivam da 17. decembra izaberemo jednu drugačiju Srbiju, Srbiju koja čistog lica, čistog obraza sme da izađe i da kaže Srbija zaslužuje drugačiju i mnogo bolju budućnost. Zaista ovo je veoma važna tema i moram da kažem da ako ne budemo imali
decu, zašto mi gradimo svoje puteve i fabrike, tako da zaista sam saglasan i hvala što ste ovo otvorili. Ali naravno, kad nemate nikakav politički program, onda krenete u demagogiju, ovakve prosipanje besmislenih teza. Moram da kažem, ovo je grafikon stope ukupnog fertiliteta. Ja bih vas zaista samo zamolio, zato što je ovo veoma važno. Mi beležimo rast stope ukupnog fertiliteta. Po prvi put na Balkanu zajedno sa Slovenijom imamo 1,63. To naravno nije dovoljno, zato što 2,1 vam je potrebno da biste imali ozbiljnu reprodukciju. Ali sa merama koje smo mi ovde preduzeli i koje činimo, a to je, ja ću vas podsjetiti u vreme ovih koje gospodin Lazović podržava, 305 evra je bilo za prvo dete. Danas dobijete 366.000 dinara za prvo dete jednokratnu pomoć. Za drugo dete dodatno dobijate takođe sredstva koje su veoma značajne da bi za treće dete u narednih 10 godina imali 17.000 evra, a da bi za četvrto dete u narednih 10 godina imali 25.000 evra i sa tendencijama daljeg rasta. I to možemo samo zato što smo privredu ojačali, zato što je ekonomija ova zemlja sve snažnija, zato što je budžet puni i zato što ne katančimo fabrike kao što su to oni radili. Populaciona politika je izuzetno značajna za Socijalističku partiju Srbije i na lokalnim vlastima i na nivou vlade. Mi ćemo u narednom periodu učiniti dalje korake. Dosta je učinjeno od 2018. godine i ozbiljno se država bavi ovim pitanjima. Međutim, sigurno je da na planu podsticanja rađanja treba da se primenjuje strategija za podsticanje rađanja koja ima svojih 7-8 tačaka i da se donese akcioni plan u vezi sa tim. Pitanje migracije je drugo pitanje koje je bitno za broj činjenice koliko nas u stvari ima. Ima nas 6.600.000 i naravno jako je bitan odnos prema starima u okviru populacione politike, jer oni apsorbuju veliki deo energije mladih. Najveći broj starih je upućeno na sopstvene porodice i mladi brinu o njima, tako da ta podrška porodicama koje brinu o svojim starima je takođe deo populacione politike koje ćemo se jako posvetiti. Hvala. Idemo sada na 12 minuta debatnog dela i samo ću vas zamoliti se držite teme, znači kako podstići, kojim merama podstići natalitet. Gospodin Lazović, prvi ste se javili. Hvala vam za reč. Dakle, ja sam se javio inspirisan time da je kolega iz vladajuće stranke govorio o tome da su to neke bespredmetne teze i slično. Dakle, šta je meni sad važno da kažem? Posledica te politike štetne koju je SNS vodio, a kada govorimo baš u ovoj temi, pogledajte, molim vas, statistiku. Dakle, na jednog ginekologa u Srbiji u proseku ide 5.812 žena, a u Zaječarskom okrugu jedan ginekolog radi za 11.127 žena. Pa evo vam, recite mi sada, je li to ekonomski tigar? Jer Srbija ne može, pored svih tih zlatnih čuda koje ima, da zaposli čoveka, ginekologa, doktora koji će da vodi računa o tome. Ja mislim da bi, ako je tako, onda bi trebalo da se zaista ima briga prema ljudima, prema reproduktivnom zdravlju. Da li znate koji je ogroman broj ljudi ima problema sa reproduktivnim zdravljem? Jako velik. I zašto se mi onda na taj način ponašamo da ne možemo da ulažemo u naše zdravstvo tako da neko ima da leči ljude, a da ne da nam se prikazuju nekakvi uređaji koje niko ne može da koristi, koje niko nema da zapravo dobije nego. Ja bih sad zamolio, ovo je prosto neverovatno što smo čuli. Znači, oni koji 11 godina nisu dali nikom specijalizaciju, 11 godina, i pričaju vam o ulaganju u zdravstvo, dom zdravlja ljudski nisu napravili. Ova vlast sada je napravila novi klinički centar u Beogradu, novi klinički centar u Nišu, novi klinički centar u Kragujevcu se gradi takođe u Novom Sadu. Sve bolnice smo gotovo rekonstruisali, nove, savremene, dobili smo gama nož, dobili smo apsolutno nešto što je za primarnu zdravstvenu zaštitu. Ako je neko ulagao u zdravstvo, pogledajte samo kako nam je bila u vreme korone, koliko nam se žilavo zdravstvo pokazalo. Naravno, sad vraćamo lekare, u njihovo vreme plata lekara je bila 400 evra, danas je 1100, 1200 evra. Tada u vaše vreme, zato što podržavate onu gospodu koja su inače uništila naše zdravstvo. 1100 ili 1200 evra je plata danas lekara specijaliste. Izvinite, mi vraćamo zdravstvo i upravo tako. Pokušavamo na sve mogući način da vratimo mlade ljude i medicinske sestre i medicinske tehničare. To je sve ono što su oni oterali odavde. Đukić Dejanović, pa Ivanović. Kada su u pitanju mere podsticanja rađanja, zaista je važno napomenuti parametar da je 2007. godine indeks fertiliteta bio 1,38, najniži od kad se meri, a da je sada 1,63. Dakle, šta to znači? Da bi nas bilo onoliko koliko nas sada ima u narednom periodu, treba svaka majka, žena u periodu od 15 do 49 godina da ima nešto više od dvoje dece.
mi imamo 1,63. To je rezultat mera koje su primenjene. Biomedicinski potpomognuta oplodnja za one parove koji ne mogu da se ostvare kao roditelji na drugi način je kod nas na najvišem mogućem nivou. To možda brojčano ne utiče previše na rezultat koji želimo da imamo, ali za roditelja koji ne može na drugi način da se ostvari mnogo znači, jer o trošku RFZO-a praktično žena može bezbroj puta imati pokušaje, jer to obično se i ne dogodi iz prvog pokušaja biomedicinski potpomognute oplodnje. Htela bih da kažem da je zapravo izuzetno značajno da malo izanaliziramo koje su to konkretne mere na lokalnom nivou, a koje na republičkom. Da, gospodin Jovanović. Vreme za debatu ograničeno na minut, ako sam ja dobro primetio. Ako možemo da poštemo... Iskoristite taj minut. Da, koristim, ja vidim da su koristili i po minutu i po. Ali ste prvi prekršili. Ja mislim da ovo pitanje toliko je odgovorno i ozbiljno. Ja kad sam rekao da je to pitanje zapravo važno, zato što je pitanje opstanka, ali u bukvalnom, najbukvalnijem smislu pitanje opstanka biološkog i fizičkog našeg naroda. I nema tih mera koje mogu da daju za 3, 4, 5 godine rezultate. Ne znam gde ste našli taj indeks fertiliteta od 1,63 po mojim podacima ispod 1,5, ali nebitno je. Hoću da vam kažem, to se ne menja preko noći, potrebne su decenije za ozbiljnu natalitetnu politiku. Ekonomski parametri. Dobro je i važno je materijalno podržavati majčinstvo, odnosno roditeljstvo i rođenja, ali to nije jedina moguća mera. Dakle, odlično i za prvo dete. Mi imamo problem malo drugačiji. Vi mnogo finansirate treće dete, što je sjajno, zbog više nego proste reprodukcije. Najviše se daje za prvo dete, gospodine Jovanoviću. Ne, ali više za treće nego za drugo. I nemojte me prekidati, molim vas, ovo emisija je takva. Prosto želim da ukažem da nisu pravo. Se radi? Kod nas je problem da se žene odluči na prvo dete, a još je problematičniji prelaz sa prvog na drugog. Mi prvo taj stepenik moramo da pređemo i zato su investicije, ako mogu tako da se izrazim, dakle, materijalna pomoć za prvo dete i za drugo dete, važnije od onog za treće dete, koje bi trebalo kada se desi da bude u režimu potpune besplatnosti. Međutim, pored ekonomskih mera ima niz raznih i možemo ovdje cijeli katalog i neke druge stvari su važne, vratit ću se u debati. Ja bih samo naveo neke koje smo inače primenili zato što, znate, uvek je potrebno izneti neki plan i program, to je ono što oni nemaju. Recimo, imamo subvencija majkama za kupovinu prve nekretnine. Vlada Republike Srbije od 1. januara 2020. godine dodeljuje subvencija majkama za kupovinu prve nekretnine u iznosu od 20.000 evra. Recimo, jedna od sjajnih mera koja je počela svakako da se primenjuje. Takođe, moram da naglasim da smo povećali starosnu granicu za žene koje žele da idu na vantelesnu oplodnju do 45. godine. I planiramo i dalje da tu dosta uložimo zato što nam je potrebno da se što više dece rađe i da imaju više pokušaja da bi mogle da ostvare, odnosno da dobiju potomstvo. Subvencionišemo apsolutno da god možemo lokalnim samoupravama razne programe koji su tu. Ja moram da samo kažem, za populacionu politiku izdvojeno je u 2022. godini 80 milijardi 914 miliona 662.810 dinara. Za 2023. treću planirano 91 milijarda 422 miliona 188 hiljada dinara. Znači, ogroman novac dajemo u to. Naravno, nije samo do novca. Potrebno je malo i da se promeni svest. Ima nekada i sebičnosti kod naših ljudi, ima nekada ne želimo odgovornost, ali sve više majki se odlučuje na treće dete i to je ono što nas raduje i zato Srbija sve više nasmijanija. Lazović Pođukić Dejanović. Znate šta, ajde da otvorimo stvarno i to pitanje zašto ljudi zaista, šta su glavne muke ljudi. Dakle, ljudi žive u ekonomskoj neizvesnosti. Oni žive brinući se da li će deci moći da obezbede sve ono što im je potrebno. Da li će imati za knjige, da li će imati za odeću. I kada planirate porodicu, vi naravno da o tome prvo razmišljate. Drugo, razmišljate u kakvom okruženju će vaša deca živeti. Evo, mi smo imali ove tragične događaje u maju koji su zaista ostavili ogroman trag na sva naša srca. Ja ne mislim da je iko ovde pošteđen tog bola i patnje. I u jednoj takvoj situaciji u kojoj vi imate da Srbija treba da pokaže jedan drugačiji list da okrene, mi dobijemo od vlasti da sistem nije zakazao. Ja bih voleo da vidim, kada govorimo i o natalitetu i o tome da li će ljudi ostati u Srbiji da žive, ja bih voleo da se tim ljudima koji se to dvome, da oni dobiju sigurnost da će u takvim slučajima država da učini sve da sistem prosto ispita, da učini prave korake, da dođe do toga da mi zaista živimo u Srbiji u kojoj nema nasilja, u Srbiji u kojoj nema neizvesnosti. Jer verujte mi, ta neizvesnost
čini da ljudi ne znaju da li treba da uđu u formiranje porodice i da li treba da ostanu ovde, odnosno da ne uđu. Mogu da odgovorim. Ako ćemo, mogu malo ja, ako nije problem. Ako ćemo, izvinite, ako ćemo ući zaista u pravu debatu, onda se moramo oslanjati na podatke Republičkog zavoda za statistiku. Ali na duži vremenski period. Molim vas. Na duži vremenski period. Nemojte me prekidati. Molim vas, nemojte me prekidati. Znači, ono što je činjenica, to je da sve što činimo ne može se meriti odmah pozitivnim rezultatima. U demografiji je potreban period od 10 godina da bismo imali rezultate. A koliko ste na vlasti? Zbog toga, tek sada od 18. godine smo krenuli sa populacionim merama i merama populacione politike. Pa na vlasti ste, gde se ne zvane, ovo je čisto beskonačno. Ali nemojte me zaista prekidati. Čula sam i pištaljke, ali nije to. Večeras je tema koja ne iziskuje to. Znači, ono što je zaista činjenica, to je da bismo mi morali prosto, pored finansijske podrške koja je zaista izvanredna i koja koliko god daje treba da bude veća, a bolji privredni zamasi na kojima zaista radimo će to i omogućiti. Psihološka cena roditeljstva, usklađivanje rada i roditeljstva, zatim više znanja o reproduktivnom zdravlju, delegiranje zadataka jedinicama lokalne samouprave na ovu temu, to su mere koje ćemo preduzimati i one će dati dobre rezultate. Dobićete, gospodin Jovanović, samo pa vi. Pa, preskočite. Dakle, još jednom, mere monetarne podrške su uvek dobre i dobrodošle i korisne. Moraju se drugačije koncipiraju prvo i drugo dete na prvo mesto. Drugi mehanizam modela za nekretnine, mađarski model je tu odličan, dakle, gde se beskamatni krediti daju i onda se otpisuje dug shodno broju dece koje jedna porodica dobije, što je isto izuzetno važna stvar. Ali da se vratimo na ovo, mimo monetarne pomoći, dakle ekonomskih mera, imate nešto što su iskustva i to istraživanja pokazuju. Recimo, loše iskustva na porođaju prilikom porođaja. Neko to naziva kuševskim nasiljem. Neću da ulazim u to, ali treba da edukujemo mnogo više naše ginekologe, pa i babice i sestre, da te žene tog dana posebno tretiraju kao kraljice, jer je to iz perspektive muškarca to je najlepši dan u životu. Iz perspektive žene i lep dan, ali i stresan dan. I tu treba omogućiti mnogo toga da se žena tog dana osjeća zaista sigurnom. Imate organizaciju kulturu preduzeća, jedan od velikih problema koji nije ekonomske prirode. Dakle, mora se insistirati na tome da žene mogu da rade i da se brinu o deci. To je klizno radno vreme, to je preraspodela satnice, to je rad od kuće. To su sve te stvari koje pomažu roditeljstvu, što je podjednako značajno, ako ne i značajnije, od same ekonomske pomoći. Upravo ste priznaje, sve mere rekli uvek, koje se primenjuju. Koje inače država primenjuje. Uvek kažem i korisno. Ajmo, Đukanović. Ja moram se zakliniti gospodinu Jovanoviću što podržava mere vlade Republike Srbije, koje one su uveliko već primenjuju, ali moram da odgovorim gospodinu Lazoviću koji priča o osjećaju, navodno, prema stradaloj deci u školi Vladislav Ribnikar, odnosno njihovim roditeljima. Pa vaša Marinika Tepić, šesta na listi, kaže da roditelji nemaju tapiju na bol. Kako vas nije sramota da vi o tome pričate? Pa vi nemate nikakav apsolutno senzibilitet prema tome, osim što zloupotrebljavate tu decu. I zloupotrebljavate te žrtve i napravili ste čak i listu sa takvim nazivom, što je skandalozno. A koju izvesnost su imali roditelji u vaše vreme, odnosno vreme kada ste katančili fabrike? 27% je bila nezaposlenost. Jeziva nezaposlenost. A inače, gospodine Lazoviću, nešto vi se ovako borite protiv nasilja. Tako što gađate Sinišu Malog flašom kada ulazi u Skupštinu grada. Tako se vi borite protiv nasilja i ovo je vaš model borbe protiv nasilja nasiljem, zato što ste tako pokušavate na taj način da dođete na vlast i očigledno pokušavate već uveliko da pripremite teren za alibi da kada budete izgubili izbore. Evo, daću gospodinu Lazoviću da odgovori, pa onda vam da. Ja nikako da dođem na reč. Baš sam večeras umanjena. Ne, vodim računa, verujte mi. Zorane, stvarno, evo ovo je najbolji dokaz kako izgleda vlast SNS-a. Dakle, svi smo dobili pravila ove emisije unapred. Ovo nije im dovoljno što imaju svo vreme ovog sveta, nego znaju da ne smeju da se prikazuju fotografije na ovaj način. I evo opet to rade. Ovo je, gospodine Lazoviću, vaš primjer kad psujete policajce. Samo nastavite, izvolite. Ovo je borba protiv nasilja vaša. Možda nešto toj neizvesnosti, toj strahu koji ljudi osjećaju, govori to koji roditelji, potencijalni ili sadašnji roditelji osjećaju, baš i to što gospodin Đukanović brani mere vlade o demografiji, o poboljšanju demografske slike. Dakle, čovek koji brani takođe Koluviju, koji brani Dijanu Hrkalović, koji pravi od ovih ljudi... Ajde, provajte neki program, vrlo da kažete se vratiti, šta, pa nemate nikakav program, gospodine Lazoviću. Koji pravi od ovih ljudi medijske zvezde, kako bi ih zapravo, zato što znamo da je ova vlast povezana sa kriminalom. Nasilja, i onda imate jednog državnog advokata, organizovanog kriminala, koji dođe da priča baš o demografskim verama. Pa šta mislite, koju vrstu neizvesnosti i kakvo osjećanje to proizvodi kod roditelja? Gospodine, ja znam da kod mene to proizvodi ozbiljan strah i neizvesnost. Ljudi su ručali prste i zakivali šake u vlasti. Sram vas bilo.
Ovo što je 17. decembra... Ovo je najdje meni. Završite, samo malo, gospodine Đukanoviću. Nasiljem ste pokušali biti bez nasilja i bez ljudi koji organizuju nasilje sa državom. I da se zaustavimo, ako možemo, samo bez ovog uglas. Imamo bukvalno još dva obraćanja. Gospodin Jovanović, pa vi zaključite, ako možete tako. Gospodin Jovanović, prvo. Nerazvijeni svet i zemlje u razvoju imaju najjače demografije. Dokaz da pored ekonomije ovih društvenih mera podrške ima nešto treće, a to su neke tradicionalne vrednosti, ideologija, neki kulturni obrazac koji nama nedostaje. U krajnjem slučaju, koje su opštine sa najvećim prirodnim priraštajem u Srbiji? Sjenica, Tutin, Novi Pazar i svaka im čast na tome. To znači da te ljude drži nešto više od potrošačkog društva. Potrošačkog društva ih drži nešto više. Moramo da se vratimo dakle, i na sadržaje medijske, i na mere u prosveti, i na mere u politici i kulture, koje će promovisati porodične vrednosti, a Boga mi, ja bih nazvao to i tradicionalnim vrednostima. Bez toga, bez tog okvira ideološkog, možemo da sipamo pare do mile volje, pravih rezultata neće biti. Moramo da budemo zajednica, nacija, narod, imamo svest o tome i ćemo biti skup pojedinaca kojima je važnije da imaju tri automobila i nekog psa, nego da imaju troje dece, što nekad bio ideal. Hvala, gospođo. Najdirektnije u podsticanju rađanja učestvuju zdravstveni radnici time što brinu o zdravlju majki, time što podižu nivo znanja o reproduktivnom zdravlju, jer mi imamo tu velike probleme, ne lošije nego region i Evropa, ali svejedno na tome treba da radimo. I ja koristim priliku da se zahvalim lekarima, zdravstvenim radnicima koji rade i u porodilištima, jer stručnost i humanost koju oni ispoljavaju je zapravo na tako visokom nivou da prosto ne vidim zašto danas ne bismo, danas su Vračevi, dan lekara. Zašto im se ne bismo zahvalili za sve što su uradili i zašto bismo govorili o tome da je atmosfera u porodilištima loša i da ne investiramo kad je jasno koliko investiramo i u zdravstvene radnike i u objekte u zdravstvu i koliko je nivo humanosti, stručnosti i kulture zdravstvenih radnika jedno od naših dobrih obeležja. S druge strane, važno je da jedinice lokalne samouprave u servisnim aktivnostima svojim podstiču porodice i olakšavaju roditeljima brigu oko dece na način da će prevoziti decu, da će brinuti o udžbenicima kao što neke sredine to već čine i tako dalje. Da, i da zaključimo, sad imate po minut, da zaključite, vratit ću se na pitanje, dakle, konkretne, efikasne, održive mere za podsticanje nataliteta. Gospodine Jovanoviću, vi ste prvi. Da, sam kratak odgovor. Nisam rekao da je, kako vi rekoste, atmosfera u porodilištima loša. Samo smatram i to istraživanje pokazuje da može biti mnogo bolja i da žene moraju da budu tretirane još bolje nego što jesu, jer istraživanja, ponavljam, njihova svedočenja su takva da je to neretko jedno ne tako prijatno iskustvo, a mislim da bi moralo da bude najbolje moguće. Zaključak je vrlo jasan. Dakle, sve ove tri vrste mera moraju da se pospeše, kažem, i ekonomska podrška, dakle, ono što je monetarna, da kažem, dimenzija. Pored toga, društvena podrška rađanju i porodicama. Nešto sam o tome rekao. Dakle, to je drugačija organizacija rada. To je i niz drugih stvari koje se tiču i vrtića. Jer, znate, jedno je roditi dete, odgajati ga, drugo je posle odgajati ga od nekog četvrtog razreda osnovne škole gde morate negde da ga držite. Dakle, mora da bude u jaslicama prvo po obdaništu, kasnije u boravcima, školskim boravcima. Tu se neretko imate problema u Čačku, recimo da je vreme ne odgovara radno vremenu roditelja. Dakle, to se mora produžiti. I konačno, vraćam se ono što sam rekao malo čas, bez ozbiljne svesti da smo narod kome valja opstati i solidarnosti koju treba vratiti u društvo, koja god konkretna mera da se primjeni, neće, nažalost, dati rezultat. Moramo malo te negativne posljedice postmoderne ideologije koje danas vlada svetom, naročito na zapadu, da kako tako amortizujemo u našoj zemlji. Hvala vam. Hvala vam. Ja moram samo da odgovorim, gospođi Đukić-Dejanović, na jednu stvar. Dakle, ja sam se pripremajući se za ovu emisiju pogledao šta ste govorili u prethodnoj debati kada ste sa mojom koleginicom Biljanom Đorđević gostovali i tada je bila tema kušarsko nasilje. Mene stvarno nekako malo je problem to što govorite o nekoj atmosferi. Može biti bolja. Svaka deseta žena svedoči o tom nasilju i kaže da je to odvraća od toga da ima ponovo dete. Zar ne mislite da bi to bilo nešto što bi bilo lepo da ste došli ovde posle ovog godinu i nešto dana, imali ste priliku, mogli ste da govorite o tome, da vidite šta su neke mere pa da to rešimo. Možemo li barem to da rešimo? A kada se govori o tome šta možemo da uradimo da bi se ljudi osjećali da žele da zasnuju porodicu, imaju decu, pa zašto ne razgovaramo o tome da imaju ekonomsku sigurnost? Ja mislim da je to ono što je najvažnije. Da ljudi mogu da se osjećaju bezbedno i sigurno, da ne razmišljaju o egzistenciji. Jer znate šta je glavna tema na svakoj kasi u svakog supermarketa u Srbiji?
koliko su cene poskupele. I neko sada treba da razmišlja o budućnosti svoje dece i da kaže olako, pa ja ću u to da uđem. Ne, naši ljudi su veoma inteligentni i oni znaju da im je potrebna sigurnost, a ne ovakav rast cena do neba. Hvala. Gospodin Đukanović. Malo pre gospodin Jovanović, recimo, naveo pitanje vrtiće, pa baš pod vlašću u Beogradu, konkretno pod vlašću Srpske napredne stranke, vrtići su besplatni, udžbenici su besplatni. I mi se brinemo o tome, a kad već govorimo o finansijskoj pomoći... Ja vas nisam prekidao, ja bih vas zamolio da mi dopustite da završim. A kad govorimo o posebno toj finansijskoj pomoći za novorođenu decu, znači razlika je, znate, ogromna kada neko daje jednokratnu pomoć od 300 i nešto evra za prvorođeno dete i danas kad dobijete 366.000 dinara, odnosno 3.000 i ono, sa dodatnom bebi opremom, to je 3.000, boga mi, 180 i nešto hiljada evra za prvo dete. Davaćemo još zato što smatramo da moramo da ulažemo u tako nešto. Ova vlast je to omogućila zato što je privreda porasla, zato što nemamo nezaposlenost, zato što nemamo neizvesnost, baš od koje govori gospodin Lazović, kada je 27% bila nezaposlenost i kada ništa u ovoj zemlji nije radilo, kad su radnici stekli prste, vezivali se lancima za fabričke kapije, kada su zakivali šake u letvice, da zato što im fabrike nisu radile i nisu mogli uopšte ni da razmišljaju o potomstvu, nego kako da se prehrane, da imaju za koricu hleba. To više nije takva Srbija. Srbija je danas nešto što je mnogo bolje i zato možemo da ulažemo i u populacionu politiku. Ali ne u ginekologa. Samo, gospodine Lazoviću, nemojte da otimate vreme. Gospodine Lazoviću, nisu mi bile potrebne vaše sugestije za dalji nastup, ali hvala vam. U svakom slučaju, ono što je najbitnije je da su samo ekonomski faktori razlog nedovoljnog rađanja, onda u nordijskim zemljama i zemljama, bogatim zemljama u Evropi, ne bismo imali isti problem. Psihološka cena roditeljstva, usklađivanje rada i roditeljstva, delegiranje nekih konkretnih zadataka ka jedinicama lokalne samouprave u smislu podrške porodici, više znanja o populacionoj politici i više razumevanja populacione politike, ne mešanja prosto ove dnevne politike, pa čak i ozbiljnih političkih tema sa populacionom politikom, gde bi svi trebalo večeras da se složimo. To je zapravo preduslov, dakle, da svako od nas shvati da je zadatak svih nas, bez obzira da li smo vlast ili opozicija, da nam mere populacione politike budu apsolutno u redosledu radnji koje ćemo imati ako se negde nađemo na odgovornim mestima kao prioritet. To je ono što zapravo i apelujem i na čemu insistira Socijalistička partija Srbije. Hvala vam. Idemo na drugo pitanje. Prema podacima Svetske banke, Srbije je u posljednjih 20 godina emigriralo 14% stanovništva, prema OECD-u u posljednjih 11 godina gotovo pola miliona. Posle negativnog nataliteta, to je drugi najveći uzrok depopulacije. Ako ove godine, na slavi Svetog Nikole, 19. decembra, sretnete bračni par naših sugrađana koji je došao za praznike u Srbiju, da li ćete ih pozvati da se vrate u zemlju i s kojim argumentima pa da vas ozbiljno shvate? Ajde da kažemo da imaju i decu školskog uzrasta. Sad krećemo sa ove strane. Izvolite. Migracije su zapravo jedna realnost na nivou sveta čitavog, te i u Srbiji migracije i odluka o slobodi kretanja i izbora mesta stanovanja pripada odluci svakog pojedinca. Ono što jeste bitno, to je da zaista radno aktivnog stanovništva imamo manje nego što smo ga imali po popisu iz 2011. godine. Ja se oslanjam na podatke iz popisa od 2022. godine, ali ono što je sigurno, to je da su one stacionirane takozvane migracije. Dakle, kad neko definitivno odluči da ode i da se ne vrati, u stagnaciji, odnosno održavaju se. One se ne povećavaju. Povećavaju se takozvane kružne migracije. Dakle, ljudi odu, jedan period rade negde. Ekonomski razlozi su sigurno bili faktor, posebno u prethodnoj deceniji, da se to događa u procentima o kojima ste vi govorili. Ali ono što je sigurno, to je da mi imamo mogućnost da čak i te kružne ekonomske migracije određenim politikama populacione politike i upravljanje migracije podignemo na jedan zadovoljavajući nivo. Ako mogu, gospodin Đukanović, ako mogu da vratim i na ono pitanje, šta biste rekli tim potencijalnim ljudima koje ćete sresti, kako biste ih pozvali da se vrate u zemlju?
Pozvao bih tako zato što sa svojim kapitalom koji su zaradili u inostranstvu ovde zaista mogu lepo da pokrenu određeni biznis i da jako lepo ovde žive i da zaista privređuju i da im bude svakako bolje jer su među svojima. Tako da toga imamo sve više i više, moram da vam kažem. Pre COVID-a, odnosno i za vreme COVID-a, 92.000 ljudi se vratilo u našu zemlju. Nešto se kasnije vratilo u inostranstvo, ali dobar deo je ovde ostao. I ljudi vide sve više i više ovde budućnost. Počeli su polako da nam se vraćaju ljudi. Posebno su počeli lekari da nam se vraćaju. To je ono što je najbitnije i što nam je najvažnije. To je ono što su oni oterali. 11 godina nikom specijalizaciju nisu dali. Tako da, to je ono što nas raduje. Ulagaćemo, imamo jednu meru koja je veoma važna, to je da recimo ako imamo visoko kvalifikovanog našeg građanina koji je negde u inostranstvu završio fakultet, na primer, ako se vrati ovde i ako ga zaposli neki poslodavac, onda tog poslodavca u 5 godina narednih oslobađamo 70% poreza i svih doprinosa da bi zadržali takvog kvalitetnog kadra da ostane u našoj zemlji, da ne ide negde u inostranstvo. Recimo da je to jedno strahovito dobrih mera. Upravo je gospođa Dejanović, mora da kažem, oko cirkularnih migracija, ali o tome ću nešto naravno kasnije, i mora da kažem da nisu tačni podaci o masovnom odlasku iz Srbije. Naprotiv, to se apsolutno svelo na jedan održivi nivo i mislim da ćemo u budući imati obrnutu situaciju. Ostavite to za debatu, gospodin Lazović. Pozvao bih da na toj slavi zamišljenoj koju ste rekli, pozvao bih da zajedno menjamo Srbiju, da ukoliko žele da ulože svoje vreme, svoj trud, svoje znanje, da to i urade. Zato što ja mislim da od Srbije nema lepše države, ali nažalost ona je sada na jako niskim granama i nalazimo se u jednom zaista velikom problemu. Znate, ako vam 350 do 400 hiljada ljudi za vreme vladavine SNS-a ode iz Srbije, ako prema popisu imamo 500.000 ljudi manje, baš za taj period. Eto, kako slučajno baš za taj period, ne znam. Ali ajde da probamo, nisu naši ljudi, su inteligentni. Neka povežu. Nije su to migracije. Ajde da zovemo stvari bre pravim imenom. To je bežanija iz Srbije. Ljudi idu odavde zato što je loše. 2 miliona građana vam se nalazi na ivici siromaštva. Znate šta to znači? To znači da ako vam se pokvari veš mašina, vi morate da se pozajmite da bi je popravili. E pa 2 miliona ljudi vam tako živi. Imamo situaciju da nam 15.000 ljudi premine od zagađenja vazduha. Ali bi to sve rekao ovim ljudima koje pozivam da se vrate, da znaju gde dolaze, ali da znaju da u Srbiji ima ljudi koji su spremni i svoje znanje i svoj autoritet i svoje srce da stave na sto i da kaže mi se borimo da Srbija bude bez nasilja i da Srbija bude zemlja koja ima budućnost. A s tim ljudima iz inostranstva to možemo i zatvorite fabrike i rudnike. Gospodin Jovanović. Pitate za slavu isto? Da. To je pitanje. Znači, šta biste rekli tom potencijalnom? Možda ste i vi bili u takvoj situaciji. Pa rekao bih upravo to, da uradim ono što sam ja uradio. Dakle, da su Srbi, da se vrate u svoju zemlju, da je najbolje da im se tu rađaju deca, da rastu kao Srbi, da idu u naše državne škole. Ako mi žena stranki, neko što je to u mom slučaju, da je povedu, moja je dobila srpsko državljanstvo. U krajnjem slučaju, to je samo moj lični stav, doduše, da nekako valja mreti tamo gde ste se i rodili. Ali to ne namećem naravno nikom. Da se vratim na vaše pitanje, ovo suštinsko o povratku i iseljavanju. Dakle, mi imamo tu potpuno jasnu situaciju. Mi imamo neki odliv. Procene se tu razlikuju, moram to da priznam. Dakle, između 20.000 i 45.000 do 50.000 godišnje ljudi koji napuštaju zemlju. Mi imamo tačno šta je neto migracioni odliv od 10.000, ali da se ne računaju tu studenti koji dolaze, ne zamaram sa tim. Znači, od 20.000 do 45.000 imamo nešto drugo što znamo, a to je 2 miliona Srba. Isto nije potpuno precizna procena, ali 2 miliona Srba koji živi u dijaspori mimo regiona. Dakle, ne govorimo o regionu, niti o Srbiji. Jer Srbi koji su u Republici Srpskoj tamo treba i da ostanu, Srbi u Crnoj Gori takođe, Srbi u Makedoniji takođe. Šta treba raditi? Po dva obrnuta smera, jedne pokušati da vratimo u zemlju, a druge pokušati da zadržimo u zemlji. A za to treba ipak da se napravi država koja neće biti država partijske knjižice i političke podobnosti, nego država znanja, zalaganja i odgovornosti. Drugim rečima, uređena država je uspeh jednog i drugog cilja. Samo se držite minuta i 12 minuta debati. Imamo sada gospodin Đukanović. Gospodine Jovanoviću, stvarno nemojte da pričate o partijskoj državi ili ne znam čemu. Vi na vašoj listi stavljate ćerke ili rođake vaših funkcionera. Tako je. Pa kako vas nije sramota? Pa vi ste klasičan primjer nepotizma i partijske neke knjižnice. Znači, a da ne govorim dok ste obavljali vlast, na šta je to ličilo i kako ste zapošljavali svoje ćerke, sinove i šta god. Znači, nemojte samo vi da pričate o partijskoj knjižici ili o poštovanju zakona. Pa vaš direktor stranke ima pravosnažnu sudsku presudu 2 godine da ide u zatvor. I još uvek nije u zatvoru.
I taj vas finansira i taj vam daje novac. Pa tu nema nikakvog smisla da vi govorite o poštovanju zakona i ne znam čemu. Ja kad govorim o merama, kako ljudi da se vrate u ovu državu kad recimo vide da neko ko pledira da dođe na vlast? Ima francusko državljanstvo. Mrtav ladan izvuče francusko državljanstvo i pledira da bude predsednik vlade ili predsednik države. Pritom u stranci ima glavnog finansijera, čoveka koji je osuđen na 2 godine pravosnažno zbog muljanja sa placevima. O čemu mi više ovde pričamo? E to je njihova politika Đilasova, pošto obe ove liste spoji ovde. I molim vas lepo, ja moram prosto da kažem da to zaista nema nikakvog smisla da oni negde nešto tako govore. Hvala, gospodin Jovanović. Da, udaljamo se od teme, ali ipak moram da odgovorim. Dakle, francusko državljanstvo, ne smeta vama moje dvojno državljanstvo? Smeta, kako ne. Ko što ima 400.000 ljudi, pa da nam smeta Aca Šapić, on ne bi bio potpredsjednik stranke koji ima italijansko državljanstvo, pa nečujem da ga iko zove Aca Italija. Ali ne kaže da bude predsjednik, to je velika razlika. Ne, ne, polako. Veoma, veoma velika razlika. Vi ste kao predsjednik države hteli da budete sa francuskim državljanstvom. Imate rezervnu državu, ja je ne, to je velika razlika. Samo gospodin Đukanović, ne želim da imam. Nema prekida. Drugo, kum Aleksandar Vučić, Nikola Petrović, koji je bio visoki javni funkcioner na čelu Elektromreža Srbije, francuski državljanin, pa vam ni to nije smetalo. Donesite zakon da je nešto nemoguće, nije pa će onda biti... Nije se kandidovo za predsednika. Znači, pustite vi to. Negde pa piše da ne može... Nije se kandidovo za predsednika. Znači, to je vaša... Znam da vas to strašno boli, ali moram da prosto ukažemo ljudima. Vi imate rezervnu državu i obožete da god hoćete. Mi ne, ona znači. Dobro, nemojte gospodin Đukanoviću, zaustavimo se tu. Što se tiče rezervne države, to samo iz vaše glave može... Ne, ne, to nije iz naše glave. Čovek ne može da ima rezervnu državu, jer ne može da ima rezervnu otadžbinu. To je kod mene potpuno čisto, kod vas nije. Zoruš Janković, ja moram kratko. Ovo je stvarno besraman napad. Da, je li ima pravosnažnu presudu? Ako možete me prekinuti... Je li ima pravosnažnu presudu? Samo donesite. Ali dozvolite gospodinu Jovanoviću da odgovori. Tako je. U političkom pravosuđu, kako je postalo naše u partijskoj državi SNS-a, da, ima pravosnažnu presudu čovjek koji se borio 78 dana zatvor, tako? Na Paštriku se borio za vreme NATO agresije. Ma je li on muljio sa placevima ili nije muljio sa placevima? Nego su recite, gospodine i okrivljeni i optuženi i da nema nikakva... I vi pričate o poštovanju zakona, čovjek dojma pravosnažnu presudu, ne idu zatvor. Rekli, ne zalažete se za to, pa to je sramota. Da nema nikakve veze sa tom prevarom, a čak i Golman Stojković rekao da Uroš Janković njega nije prevario. Ma ima presudu, gospodine Jovanoviću. Priča je sraman vaš nije napad. Nije sraman, nego je baš ispravan. Da kažemo ljudima kako poštujete zakon i kako poštujete institucije. Potpuno ste otišli sa teme u nešto potpuno drugo što apsolutno nije vezano konkretno veoma je vezano. Kako naravno, mislite da vam se neko vrati u državu da čujemo, kada ovakvi ljudi plediraju? A da čujemo sada i druge. Gospođo Đukić-Dejanović, izvolite. Dobro je što će građani Srbije videti sve i što će se opredeljivati 17. Strategija o ekonomskim migracijama koju smo doneli 2020. godine, zaista taj ekonomski momenat iz prethodnih decenija uzima kao bitan faktor za značajan odlazak i nekada je struktura onih koji su napuštali zemlju bila, da kažem, srednje obrazovanje i niže obrazovanje. Sada nam odlaze i visoko obrazovani ljudi, ali se percepcija pojedinaca, posebno tendencijalnih, zasniva na tome da ovde ne ostaju isti takvi ljudi. Pre svega, struktura onih koji napuste i struktura nas koji ostajemo ovde je potpuno ista. To je pod jedan i to su studije rađene. Drugo, 2/3 mladih želi da ode u inostranstvo. Želi čak neki vremenski period i da radi. I ne možemo više plakati što oni odlaze, nego njihovo znanje, njihove navike koje tamo stiču, treba da koristimo u programima koji te kružne migracije koriste u pozitivne svrhe. Dakle, protok znanja, informacija i zajednički programi sa našim ljudima iz dijaspore. Gospodin Lazović. Evo da se ja složim nešto sa kolegama iz vlade, odnosno sa koleginicom iz vladajuće koalicije. Ja bih zaista voleo da Srbija u tradiciji, kao što je nekada slala svoje najvrednije u inostranstvo, pa se oni vraćali ovde, donosili znanje i donose ovde jedan napredak. Ja bih stvarno voleo da se to dešava, samo što to nije istina. Dakle, ljudi ne žele da se vrate, ljudi žele da ode iz Srbije zato što ih ovde, čak i ako imaju dobru platu, ubija ih vazduh, truje ih vazduh koji ne možete da rešite 40 godina. Znači, takva demagogija, dakle, znači da... ako imaju dobre uslove života, imaju ono što ne mogu da promene što je zajedničko. Vide da se ljudi muče na ulicama, vide da drugi imaju male plate. Gospodine Lazović, ja samo ne mislim tako imamo... Dakle, evo, ja mislim pa dajte, da ovo dobro znači, da ne pričajte besmislice. Pa ne pričajte besmislice. Ima zagađenje vazduha, pa dobro, ako se vi s time pomirite, ako vi mislite da je u redu da naša
na naša država najlepša. Ma ja mislim da je u redu da se fabrike nam rade i da ljudi imaju platu. Gospodin Đukanović, ali stvarno da poštujemo propise debate. Ja bih samo zamolio za malo vremena da objasnim ovo. Dakle, ja mislim da je Srbija najlepša i najbolja država koja postoji. Maša je ostalo. Ima da je volimo. I volimo je. Ali molim vas, objasnite mi, kako desetine hiljada divljih deponija, kako zagađen vazduh, kako ljudi na ivici siromaštva, kako sve ovo što živimo, ova sumorna realnost. I onda mi vi dođete i kažete, pa dobro, i u svetu ljudi odlaze. Pa nije tačno. Ljudi odlaze zato što vide ovo. Ljudi odlaze zbog divljih deponija iz Srbije i ne vraćaju se zato što vide ovo što se dešava. Samo da dozvolim. I na toj vašoj slavi, da vam kažem nešto, na toj vašoj zamišljenoj slavi, biće par praznih mesta, jer su ti stalni gosti otišli ove godine. 70.000 ljudi je tražilo dozvolu ove godine za rad u Evropskoj uniji. Uzeli ste dva minuta. Đukić Dejanović, odgovori pa Jovanović. Dobit će Đukić Dejanović pa Jovanović pa vi. Izvolite. Znači, kad pogledamo strukturu ljudi koji odlaze, to su najpre oni ljudi koji su imali unutrašnje migracije i to je jedno od pitanja na kojima bi trebalo da radimo. Dakle, oni koji su iz manjih sredina došli u velike gradove i tu ostali, oni već imaju jedno iskustvo napuštanja sopstvenog praga i odlaze češće tamo. Znači, rad na unutrašnjim migracijama je jedan od vrlo značajnih zadataka kome ćemo se posvetiti u narednom periodu, time što već i radimo, infrastruktura, zdravstvo, obrazovanje u seoskim školama, u malim sredinama, u manjim gradovima mora biti takvo, a takođe i lični dohodci, plate, moraju biti takve da stimulišu ljude da budu na zdravom vazduhu, da žive u našoj lepoj Srbiji, jer je ona čitava lepa i rad na unutrašnjim migracijama je prethodno pitanje. S druge strane, izvolite. Ja samo moram da govorim. Samo trenutak, nisam dao reči. Jovanović pa vi. Pa prvi su. Ne. Ali dopustite meni da ja pokušam da napravim neku dramaturgiju debati. Jovanović pa vi. Ja sam rekao da imamo 2 miliona Srba i ljudi koji su poreklom Srbi van ovog regiona i van naše zemlje, da bi trebalo pokušati da vratimo te ljude. Dakle, prva stvar, treba pojačamo upravne kapacitete naše zemlje, da vratimo Ministarstvo za dijasporu i povratak. Ministarstvo za dijasporu i povratak sa ciljem da te ljude nekako privolimo da se vrate u svoju otadžbinu. Imamo uzor, jedna zemlja, naravno sve specifičnosti, potpuno se slažem, koja ima specifičnosti istorijske, pa čak i identitetske, to je Izrael, koji ima jedno ozbiljno ministarstvo za njihovu takozvanu čuvenu alija ili ti povratak i integraciju, koja je nizom mera, i tu možemo da izučimo šta može da se preuzme, nizom mera stimulativnih poziva Jevreje širom sveta da se vrate u Izrael, da postanu državljani Izraela. Tu ima mnogo ekonomskih mera, besplatno učenje hebrejskog jezika, da ne nabrajam dalje. Neke od tih mera, od olakšica na nostrifikacije, preko učenja srpskog jezika ili usavršavanja srpskog jezika za oni koji su pomalo zaboravili svoj materni jezik, možemo da primenimo i mi. Čak i neke poraske olakšice na uvoz. Dakle, to su izuzetno važne stvari pored ove pronatalitetne politike koje moramo da sprovedemo. Za kraj, ako dozvoljavate, vraćamo se na suštinu. Da bi se ti ljudi vratili, kao da ovi ne bi odlazili, ovih 20 ili 25 ili čak 40.000 ljudi, moramo zaista napraviti uspešnu državu. Ja i dalje stojim iza toga. Ova Srbija je pretvorena u partijsku prćiju SNS. A kad nemate argumenta na to što govorim, onda posegnete za ličnim napadima. Raspravit ćemo to neku drugu emisiju. Ovde format je takav da to ne dozvoljava. Zaustavimo tu, gospodin Jovanović i gospodin Đukanović. Ja razumem da istina najviše boli, ali znate, niko od nas ne stavlja svoju decu na listu i onda da priča o partijskoj državi. Ali i o tom nepotizmu. Ali kako god, nije ni važno. Otprilike bi trebalo da otac pokrije skupštinu, a da ćerka bude na listi za gradsku skupštinu. Da imaju jedno i drugo. Nije ni važno. U svakom slučaju, čuli ste, dragi sugrađani, svi vi koji ovo gledate, čuli ste gospodina Lazovića koji kaže da ljudi odlaze iz ove zemlje zbog divljih deponija. Uzgred budi rečeno, najviše divljih deponija smo baš mi očistili. I uzgred budi rečeno, prvi smo počeli da se bavimo zaštitom životne sredine na ozbiljan način, prvu solarnu elektranu, na primjer, gradimo. Uzgred budi rečeno, najviše smo reka baš mi očistili i najviše para uložili u zaštitu životne sredine. Ali dobro, kad mi pričamo o zaštiti životne sredine, ja moram da kažem da to znači da se životni standard građana prilično poveća kad već razmišljamo na tu temu. Ali ako ljudi kao odlaze, znamo zbog divljih deponija, ja bih pre rekao da ljudi su odlazili i u onom periodu 2014. i 2015. su takođe odlazili zato što su ovi ljudi nam zakatančili sve fabrike. Sada se vraćaju jer imaju perspektivu. Sada imamo nezaposlenost ispod evropskog proseka i to je budućnost Srbije i ljudi će se ovde vraćati i ubeđen sam u to da ćemo imati sa politikom koju inače sprovodimo, imaćemo sve veći i veći broj povratnika u našu zemlju. Đukić Dejanović. Kod nas ljudi dolaze.
dakle, pre svega iz bivših jugoslovenskih republika i kad analizirate opet strukturu onih koji su došli, 10% ljudi je došlo u našu zemlju u odnosu na ukupan broj ljudi koji sada imamo. Ali da bi taj migracioni trend bio željeni, mi zaista moramo imati specijalno organizovane službe za kontakte sa ljudima u dijaspori, za kontakte sa ljudima koji su u kružnom migratornom toku sada i na tome i radimo. Tačka povratka je jedna od aktivnosti koje je Srbija vrlo korektno organizovala od administrativnih uputstava koje dobijaju oni koji žele da se vrate do mogućnosti, a gde oni i na koji način mogu da se zaposle. Prema tome, u skladu sa stepenom obrazovanja onih koji treba da se vrate i sa povećanjem zaista standarda koji kod nas iz meseca u mesec raste, ja zaista mislim da ima mesta optimizmu, da mnogo toga moramo uraditi, ali put kojim smo krenuli je dobar. Do 2018. godine pitanja populacione politike nisu bila na dnevnom redu ni jedne vlasti i bojim se da ako bi se promenila struktura vlasti da neće biti ni u budućnosti. Lazović pa Jovanović. Dragi građani, da li ste primetili jednu pravilnost kada govore ljudi iz vladajuće koalicije? Dakle, oni uvek traže još vremena. Mi ćemo, evo sad, samo sad ćemo da počnemo da radimo. Ovo sad što smo bili u vlasti prethodnih 30 godina, neki 12, to nema veze. Mi se sad znamo. Popravili smo mnogo toga što ste vi uništili. I sad samo nam treba još jedno 40 godina da budemo na vlasti. Da mi nismo bili u vlasti, bilo bi mnogo gore. Da rešimo. Sve vaše nema greške smo popravljali. Dakle, to je jedna pravilnost koju mi očamo, ali ja bih htio da vam predložim nešto drugo. Evo, bila je sad prilika i naša država je suočena sa najvećom tragedijom u posljednje vreme koje se desilo, dve zapravo tragedijama, masovno ubistvo. Neću ulaziti u to previše sada, ali ono što želim da kažem. Tada smo imali priliku da promenimo nešto u tome kako naša država funkcioniše. Tako što će dugasimo televiziju. I evo primjer kako ste mogli da pokažete da mlade poštujete, da ih slušate i da želite da uradite nešto za njih. Mislim da su učenici prve gimnazije, kao i društvo za srpski jezik i književnost, učinili jednu peticiju koju su rekli više nastavnika, manja odeljenja, više psihologa i pedagoga, da se ne tretiraju radnici koji rade u prosveti. Kako kada ste sve nastavnike oterali iz zemlje praktično dok ste bili na vlasti? Vi pričate o nastavnicima. Samo malo, kraj, gospodine Lazoviću. Hajde da unapredimo ovu oblast. Koju ste školu rekonstruisali dok ste bili vlasti? Evo recite jednu školu koju ste napravili. Probićemo svaki termin. Dobićete priliku ponovo, ali samo pitanje koliko ste školu rekonstruisali dok ste bili vlasti. Gospodine Đukanoviću i Lazoviću, da ostane u formatu, bit će bolje za sve. Isteklo vam je vreme. Svakako im je isteklo vreme. Verujte mi da pratite ovu ruku. Ajmo ovako, Jovanović i Đukanović i tu završamo debat. Pa kako završamo? Teško da možemo tako završiti. Idemo od... Pa znam li čovjek mi je sve vreme dobili ste tri puta reč, nemojte da brinete. Gospodin Jovanović, Đukanović i idemo na završno. Ja stvarno izvinjam, ali ovo stvarno nije u redu. Samo da vas pitam tehnički. Mislim, važno vašu nameru da radite ovo kako treba. Kad nemate argumente, onda morate da imate da budete logoreći. Ali onda mi dozvolite da ovo sada rešimo. Dozvolite da to uradimo, gospodin Jovanović. Izvinite, tehničko pitanje. Se čuje kad nas prekidaju ili su vam samo naši mikrofoni uključeni? Čuje se, sve se čuje. Ne, televizija. Ne. Pravilo koje pravilo da se ne čuje. Čisto da znam. Dobro. To što dolaze ljudi iz bivših jugoslovenskih republika nije najbolja stvar i malo je manipulacija kad se kaže tako. Ja ponavljam, Srbi u Republici Srpskoj treba takođe demografski da jačaju, Srbi u Crnoj Gori takođe i da ne nabrajam dalje. Što se tiče odlazaka, tu nema nikakve laži. Ljudi, ponovo postoje istraživanja, ljudi svedoče o tome. Mi znamo ljude koji odlaze. Neće da se učlane u vladajuću stranku da bi dobili zaposlenje u domu zdravlja i u nekom kliničkom centru. Ne žele da skupljaju vaše kapilarne glasove. Ne žele da ih iko tera na kontramiting, jer im se ne ide na kontramiting. To evo šta izlazi iz tih istraživanja. Vladavina prava i kvalitet institucija su jedni od najvažnijih razloga odlaska mladih iz ove zemlje. Neće da slušaju medijski prostakluk i vulgarnosti koje postoje i koje se serviraju svaki dan sa nemalog broja komercijalnih televizija sa, nažalost, nacionalnom frekvencijom. Ljudima je muka toga. Vi pričate o partijskoj državi. Kako šta? Vi niste to. Pa vi ste doveli partijsku državu do savršenstva. Pretvorili ste Srbiju u partijsku prečiju. A pošto nemate nikakav argument, jer ljudi zovu policiju, ona ne izađe na teren. Juče su opkolili u Bavaništu poljoprivredu. Ja razumem, ali otvarate sad, rekli smo u minut. Zato odlazi ljudi. Razumem, ali ajmo da pokušamo se zašto. Sve u redu, sve možete kažete li u okviru jednog minuta. Neće ljudi da budu u državi gde se teroristi puštaju. Ovo je potpis gospodina Koštunice kada pušta
ovoga Aljbina Kurtija iz zatvora i između ostalog pustili su braću Mazreko koji su silovali Srpkinje u Klečki i između ostalog pustili su Fljoru Brovinu koja je ubijala srpsku decu u bolnicama. E, takvoj državi ne žele da Srbi budu i ne žele da takvi dođu na vlast. Ti ljudi su pustili najgore teroriste u ovoj državi i oni pričaju o poštovanju prava. Abolirali su ljude koji su najteže moguće zločine prema našem narodu činili. I vi pričate o poštovanju prava, takve ljude ste abolirali, pustili. Vi pričate o bezbednosti nekoj. Kako vas nije sramota? Vi ste šiptarske teroriste abolirali. A da ne govorim o tome, malo pre sam naveo klasičan primer. Ako ste u opoziciji takvi, kakvi biste bili na vlasti? Gde otac mora da pokrije Skupštinu Srbije kao poslanik, a ćerka da bude na listi za Skupštinu grada Beograda. Klasičan primer nepotizma i sram vas bilo zato što tako nešto radite. Gospodine Đukanoviću, tu da se zaustavimo. Imate sada po jedan minut da zaključite. Nadam se da se držite teme. Znači, pitanje je bilo šta ćete reći potencijalnim povratnicima, odnosno ljudima koji žive u inostranstvu i možda biste mogli da ih ubedite kojim rečima. Gospođo Đukić Dejanović, ponovo sa vaše strane. Pošto sve više ima cirkularnih migracija, preporučujem građanima naše domovine koji su vezani za zemlju, za maticu, za našu lepu Srbiju, da prate kako dalje napredujemo u svim segmentima i da što pre naprave plan da se vrate, jer isti posao na istom tehnološkom nivou sa vrlo sličnim ili istim stručnim timovima radiće i ovde, kad će oni to i učiniti, kad plate budu još veće, a mi idemo ka tom cilju. Ono što bih takođe rekla onima koji planiraju ili razmišljaju možda da odu, a da ne odu, rekla bih da treba da učestvuju u društvenom životu, da treba da daju podršku onima koji će im stvarati uslove da Srbija bude zemlja zadovoljnih, srećnih, profesionalno ostvarenih ljudi, jer najveći broj ljudi odlazi iz ekonomskih razloga i da bi se profesionalno ostvario, nešto naučio. U nameri da nam se vrate, moramo organizovati još bolje službe u Srbiji da ih prihvataju. Hvala, gospodine Đukić. Gospodine Lazoviću, molim vas, gospodine Đukanović. Znači, mi smo, dali ste primjer, mi smo na Krsnoj Slavi, dođe neko nam iz dijaspore na Krsnu Slavu. Svakako, uvek ću mu reći, Srbija ima perspektivu sa kapitalom koji si zaradio u inostranstvu, dođi ovde, otvori preduzeće. Inače, imamo jedan primjer, čovjek posle 30 i nešto godina u Švedskoj da je radio, doveo je čitavu porodicu i vratio se u Srbiju sa decom i ovde otvorio svoj biznis i počeo da radi. Srbija ima perspektivu, fabrike se otvaraju, potrebni su nam razni kooperanti. Čak imamo problemi sa radnom snagom zato što nemamo, nažalost, dovoljno zato što su ovi ljudi uništavali zanat, o tome ćemo u trećoj temi. Znači, ima posla, ima perspektive, imate među svojima ste, možete ovde jako lepo da privređujete, možete čak i da živite jako bolje, sa mnogo boljim čak primanjima nego što biste možda eventualno na zapadu ostvarivali i pozivam vas da se vratite u Srbiju. Hvala, gospodine Lazoviću. Hvala vam za reč, dugo sam je čekao. Dakle, pominjalo se ovde da li imamo politiku ili nemamo. Mi smo opozicija. Mi imamo mogućnost da kroz sistem prosto amandmana, mehanizam amandmana, izlaganje u Skupštini nešto radimo. I evo vam, daću vam sad primjer jedan. A govorimo o tome da mladi ostanu da se razvijaju porodice. Zašto skupštinska većina nije prihvatila amandman opozicije da se uvećaju davanja za dečji dodatak kada mislite da treba podržati decu i porodicu. Zašto niste uvažili amandman da se onima kojima je potrebna socijalna pomoć ona ne ukida? Zašto niste uvažili amandman da se ulaže u sanaciju tih divljih deponija koje su vam očigledno zasmetale, očigledno ljudi vide gde žive? Zašto niste dozvolili da se novac umjesto za nacionalni stadion uloži u izgradnju studentskih domova? Mi imamo manjak mesta u studentskim domovima odavno. Zbog čega se u to ne ulaže, nego smo smislili nacionalni stadion? Ajte, molim vas. Ajte, molim vas. Znači, zašto se ne ulaže u proširenje? Znači, nemaju program, znači ovakav je demagogija. Prosipaju na... Jeste isteko minut. Ali niste demagogija, ajte, poštujte vreme. Ako ćete da poštujete vreme. Ne, poštovaću vreme. Završite rečenicu. Ima Srbija očigledno i znanje. Ima i predloge, ima i plan. I evo vam plan. Evo, ja nudim plan ovdje. Dobro, gospodine. Ajde da ga usvojimo. Ajde, gospodine Lazoviću. To ne može dok se ne... Hvala, gospodine Lazoviću. Ali samo najprije da poštujemo vreme i pravila debata. Nismo čuli ni plan. Gospodine Jovanoviću. Cilj je da vratimo onoliko koliko možemo ljudi iz inostranstva. Cilj je da zadržimo najveći mogući broj ljudi, ne kažem sve naše građane u našoj zemlji. Da bi se to postiglo, potrebno je korenita, ponavljam, korenita promjena političkog sistema.
Ona podrazumeva i promenu izbornog sistema kako bismo ubili konačno partijsku državu u ovoj zemlji. Podrazumeva i decentralizaciju, jako važnu reformu i sa aspekta nataliteta i ostanka ljudi u svojim krajevima. I da bi se to postiglo, treba da se mijenja vlast 17. decembra, jer ponavljam, ova zemlja, nažalost, na moju veliku žalost, pretvorena u partijsku priču jedne stranke, institucije su zarobljene. Mogu da ponovim do cele noći primjere da se policija čak ne javlja građanima na njihov poziv. A kada se oslobode institucije, onda će svaka od reformi koje mi predlažemo zaista biti uspešna. Na prvom mjestu za ovu vašu temu vraćanja jačih kapaciteta upravnih, to je Ministarstvo za dijasporu i povratak, koje će raditi shodno onim stvarima koje se mogu da kažem u ovih nekoliko sekundi u prethodnom mom obraćanju. Hvala vam. Samo da podsjetim još jedan put, molim vas da poštujete prvi i posljednji minut i da u debatnom delu ne pričate u glas kako bismo... A prosto slike to mogli... može? Ne, ne, ne može niko. Ali kako ne, samo pitam za slike, pošto očigledno ni to ne može, pa gledajte šta da... Slike ne prikazujemo, to sam, ne mogu vam zabraniti da, ne mogu vam zabraniti da izvadite nešto, ali nećemo prikazati. Prosto je to, hoćete, ali to pravilo. Idemo sada na treće pitanje. Najbogatije zemlje Evrope prihvataju migrante kao jedan od načina za rešavanje demografskih problema. Da li biste u Skupštini predložili da Srbija pojednostavi propise za useljenje i dobijanje radne dozvole za strance uz napomenu da su prema podacima Komesarijata za izbjeglice i migracije u prošloj godini najbrojniji useljenici bili iz Ruske federacije 37,8%, Kine 20,3%, Turske 10,5%, Indije 3,1%, ostali su ispod tog cenzusa od 3%, ako smijem da kažem da postoji cenzus u takvim stvarima. Dakle, da li ćete u Skupštini predložiti da Srbija pojednostavi propise za useljenje i dobijanje radne dozvole za migrante, gospodine Jovanoviću? Nikako. Radne dozvole su nešto drugo, ali useljenje, asimilacija, kako je bilo postavljeno pitanje ne sad od vas, nego u pripremi ove emisije, nikako. Ljudi, pitanje demografije je nacionalno pitanje. Mi pričamo danas o demografiji zato što je opstanak naše nacije, našeg naroda ugrožen. Dakle, to ne može biti ekonomsko pitanje. Naravno, svako demografsko pitanje ima i ekonomske posljedice i ekonomske implikacije. Ja to ne negiram. Ali iz perspektive srpskog naroda i borbe da se on očuva, da on opstane biološki i fizički, to je pitanje isključivo nacionalnog karaktera. Zato migranti nisu, ne smeju i ne mogu biti deo rešenja naših problema, nataliteta i opadanja naše nacije u ovom demografskom, dakle, brojčanom smislu. Tim pre ne mogu, jer pitanje asimilacije je vrlo komplikovano. I nešto, neću reći veće kulture, ali starije demokratske države imaju veliki problem sa migrantima, sa asimilacijom. Čak i oni koji su rođeni prva, druga čak generacija u nekim zapadnim zemljama, Nemačka, Francuska, sad se polako ti problemi javljaju u skandinavskim zemljama. I u tom smislu vi ste rekli ovo što je kontekstualno ovih godina, zbog rata Ukrajine i Rusi i Ukrajinci. Suštinski migranti će dolaziti u narednom periodu iz zemalja u razvoju, subsaharske Afrike, Azije i da ne nabrajam, to ćemo da nastavimo u raspravi. Meni se čini da su ovi ljudi u problemu i u velikim nevoljama koje su izazvane u njihovim zemljama, tražeći neku bolju budućnost, služili previše, bili previše zloupotrebljeni, služili su ovde kao strašilo mnogima da se pokaže kako eto neke horde migranata čekaju da ovde naprave neki haos ili nešto slično. A kada govorimo o migrantima, jedini haos napravila naša vlast, sarađujući sa krijumčarima, praveći rute, trgujući ljudima. I onda smo došli do toga da evo vam imate kod Sombora i kod Subotice ovo što imamo danas. Imamo bande krijumčara koji ljudima trguju. Zamislite, vi u jednoj šumi imate 200-300 migranata i to naša država ne zna. To naša država ne može da kontroliše. Imaju naoružanje kako hoćete. I hoćete da neko pomisli da se radi o nekoj zloj volji migranata. Pa nije. Poenta je u tome što su bande krijumčara direktno povezane sa vlašću i ovim ljudima koji bez nade, na neki način imam osjećaj da mi kao Srbija, koje su toliko u prošlosti smo imali problema i sa migracijama i sa izbjeglicama, našim ljudima, da sada moramo da pokažemo solidarnost i da ne dozvolimo vlasti da se igra Hvala, sa trgovinom ljudima. Gospodine Đukanović. Meni je zaista smešno da gospodin Lazović iznosi ovakve stvari, tim pre zato što oni su bili Ne davimo Beograd, su migrante dovodili na protest i zajedno sa njima demonstrirali i čak se zalagali da ostanu ovdje. I to su radili nekada. Tako da meni je drago da gospodin Jovanović uči u koaliciju sa njima posle, kako kažu, da bi se nas rušili, pa se zalažu da nam migranti ovdje očigledno ostanu. Ali ja zaista moram da kažem ovdje nešto što je važno. Srbija inače zabranila migrantima iz tih takozvanim ekonomskim migrantima da dolaze u Srbiju. Ovo što imate, to je ilegalna migracija.
U redu ljudi iz ratom ugroženih područja koji ovde dođu, najčešće traže da prođu i idu dalje ka zapadu. Mi im kao dobri domaćini damo i hranu i vodu i smestimo ih i naravno nastave dalje put nekih zapadnih zemalja. Ali Srbija ne može da bude parkiralište za migrante, niti će ikada biti. Kao što ste videli taj primjer kod Subotice gde su zaista ugrožavali lokalno stanovništvo, to je vrlo, vrlo brzo rešeno. Što se tiče zapošljavanja, jednostavno ekonomija je nešto što napreduje, što je u potpunom progresu i svakako ćemo omogućiti da mogu da dođu ljudi iz drugih zemalja da rade ovde, ali ne svakako tek tako da dobijaju naše državljanstvo ili da ovde ostaju ili da prosto se nastanju. To prosto nije naša politika. Gospođo Kidjanić. U skladu sa našim ustavom, Srbija je država Srba i svih građana i oni imaju svi podjednaka prava u pogledu slobode izbora i gde će živeti i kako će živeti. Dakle, oni koji su već stekli u skladu sa našim zakonima bilo koje pravo, nezavisno od toga odakle su došli, imaju prava kao i Srbi u Srbiji. Na kraju, 23 nacionalne manjine i nacionalni saveti nacionalnih manjina o tome najbolje govore. Migranti koji samo prolaze kroz Srbiju, oni nemaju nameru da ostanu. Ako neko iz bilo kojih razloga, a znate, u sudbinama ljudi se sve i svašta može dogoditi, pa ti migranti imaju pravo zato što su se ne samo nahranili ovde i obukli ako im je bilo hladno, nego su i dobili određene zdravstvene usluge. Imaju pravo, znači, da možda požele da ostanu ovde. Ako ispune sve zakonom predviđene uslove za to, odnosiće se na njih zakon i sva pravila koje Ustav kao osnovni pravno-politički akt predviđa kao i za sve građane. Hvala. Pre svega pravo na rad. Idemo na debatni deo. Duh pitanja je bio suštinski da li se nedostajuća radna snaga može nadoknaditi upravo na taj način s tim što pitanje migranata ili emigranata možete da tumačite kako vi hoćete. Gospodine Jovanoviću, debatni deo. Da, shvatili smo vaše pitanje da je zapravo prouzrokovano ekonomskim delom i nedostatkom radne snage. Dakle, nije to ništa novo, to se na zapadu radi od 60. godina. I opasno je. Dakle, tu treba biti vrlo oprezan i ovo pitanje migranata je toliko ozbiljno da ja mislim da ga zaista treba posmatrati u onom globalnijem planu. Svet, dakle, naša planeta će do 2050. godine, to nije daleko, to je za 27-8 godina, 27 i manje zapravo, od sledeće godine dobiti 2 milijarde stanovnika novih, dakle, ljudi koji će se roditi. Od toga, od te 2 milijarde, znači, bit ćemo na 10 milijardi 2050. godine. Od toga polovina, dakle, čita milijarda će dolaziti zemalja poput Indije, Nigerije, Pakistana, Demokratske republike Kongo, Indonezije, da ne nabrajam dalje, Egipta čak. Subsaharska Afrika će udvostručiti svoje stanovništvo. Sa klimatskim promenama, ljudi, oni nemaju gde da idu nego ka Evropi. I to će se desiti. To je predmet ozbiljnih promišljanja u Evropskoj uniji, u evropskim zemljama, kako taj neverovatan talas koji će biti tsunami, kako da se to i time upravlja. U tom smislu ni Srbija neće nužno biti pošteđena. I zato treba budemo veoma oprezni. Neću da zvučim sad kao iz jednog veka. Ovo je naša zemlja, treba da je sačuvamo i treba da vodimo krajnje, izrazito restriktivnu politiku i kad je u pitanju imigracijona politika i kad je u pitanju politika davanja dozvola za boravak, a ne daj Bože državljanstvo. Hvala. Niko se nije Đukić-Dejanović. Da. Pa ja bih samo htjela da kažem da zapravo nedostajuća radna snaga se sigurno ne može planirati planovima migranata koji će ostati ovde. Ali mi ne možemo isključiti mogućnost da će u vremenima u kojima gospodin Jovanović govori da ćemo biti prinuđeni i da će jedan deo migranata ostati kod nas. Pa zar njihova deca ne treba da idu u naše škole? Zar im nećemo obezbediti zdravstvenu zaštitu? Zar nećemo pokazati ono gostoprimstvo koje inače imamo tradicionalno i koje nas malo odvaja od nekih drugih? Mislim da radne vize za ljude koji imaju kulturu rada, koji ispolje interesovanje da rade, koji poštuju naše zakone i poštuju činjenicu da se nalaze u Srbiji, nije jeres. Da. I u tom smislu sam stava da ne treba imati negativan odnos, posebno kad govorimo o nekoj možda ne tako bliskoj, ali relativno bliskoj budućnosti, jer decenija dve nije vreme koje ne možemo već zamisliti. Samo da li ti građani mogu da očekuju ono što građani Srbije očekuju od zemalja u koje oni emigriraju? Gospodine, tako je. I ja hvala vam što ste pomenuli to pitanje. Mislim da je to jedna važna stvar. Dakle, u redu i kada ovi ljudi dođu u Srbiju tražeći za sebe ono što naši ljudi traže isto u drugim državama Evrope, šta oni mogu ovde da očekuju? Dakle, ako ova država
u saučesništvu sa stranim investitorima, bilo gde, odakle god oni dolaze, ne može da obezbedi da naši radnici imaju neke standarde koji bi bili očekivani. Čemu mogu da se nadaju ljudi iz, ne znam, Indije, Kine ili Vijetnama? Ja sam bio lično u Linglongu, u fabrici, da pogledam kako izgledaju ti uslovi koji su tamo imali ovi radnici. To je katastrofa. To je bukvalno katastrofa. Ljudi se tretiraju kao da su u štalama. Dakle, imaju užasne uslove i to naša država dozvoljava. I mene to malo više zanima. Znate, kako je moguće da ne može da se obezbedi poštovanje zakona u Srbiji kada su u pitanju radnici? Meni nije važno da li su oni iz Srbije, da li su oni iz Vijetnama. Meni je važno da su to ljudi. I voleo bih da prema svima imamo isti odnos. A Srbija je znala da bude i solidarna i da režljiva i da pomogne onome kojima je pomoć potrebna. Pa ja zaista razumem ove stipendiste Rockefellerove fondacije koji imaju zadatak da teraju kineske investitore odavde, zato što ti ljudi bi samo zatvarali, kao što se zalažu da zatvaraju rudnike, kao što se i da ljudi gube posao. Ja vas nisam prekidao, pažljivo sam saslušao. Ali moram da kažem sledeće. Znači, Srbija se danas suočava sa problemom radne snage zato što zaista sve živo što je ovde trenutno radi. Zaposleno. Srbija je zaposlena. Srbija ekonomski napreduje. Novi investitor kada dođe traži svakako nove radnike. Gde smo mi uspeli na neki način da koliko toliko da uravnotežimo potrebu za radnom snagom, a to je zato što smo uveli dualno obrazovanje. Oni su uništili zanate. Oni su školovali menadžere. Mi danas nemamo. U velikom smo problemu. Dijemo i varioce, dijemo i bravare. Probajte u Beogradu kad vam se zaglavi brava da zovete bravare. Ili recimo vodoinstalatera da vam se, ne de Bože, zapuši kanalizacija. Po tri dana čekate da vam dođe vodoinstalater. Zato što su oni uništili zanate, školovali su menadžere. Po onom principu, ovde sam čuvao ovce, u Nemačkoj sam bio čobanin, ovde sam čuvao ovce i tako dalje. Znači, to je bio njihov princip. Ne radila privreda uopšte. Danas privreda radi, potrebna nam je radna snaga, ali svakako, i samo s tim ću završiti, svakako nećemo dozvoliti da ovde bude parkiralište za migrante, ali ćemo dopustiti da radna snaga jednostavno bude nešto što je privrednicima neophodno da se... Jovanović, Lazović, pa Đukić, Dejanović, izvolite. Naravno, treba biti Izvolite, Ivanović. Solidaran i voditi brigu o ljudima, ali mi smo ljudi, ali smo i Srbi, naravno, pre toga i moramo se brinemo o našoj zemlji. Velika su ta iskustva i nisu uopšte pozitivna iskustva iz zapadne Evrope sa raznim migrantima, sa procesima asimilacije. Tu, kažem, treba biti više nego oprezan. Radna snaga potrebna svakako u određenoj meri, nije ništa sporno. Zato treba biti možda malo fleksibilniji kad su u pitanju radne dozvole, ali radne dozvole za radnike, ne nužno za radnike i za njihove porodice. I to može da bude deo tih čuvenih, cirkularnih ili kružnih migracija. Da ljudi dolaze, rade sezonski manje ili više i da se vrate odakle su i došli. To je jedna opcija koja je apsolutno moguća. Druga opcija koja će morati da se desi, prilagođavanje tržišta rada i naše ekonomije, gde se više neće biti na prvom mestu radno intenzivne grane koje zahtevaju mnogo rada i mnogo radnika. Morat će malo da menjamo i strukturu kroz industrializaciju, kroz neke visokotehnološke domene od IT sektora preko namenske industrije, gde će se prosto struktura i potreba će se menjati za radnicima i za posebnim tipom radnika. Dakle, sve to mora dođe, ponavljam što se tiče migranta, vrlo, vrlo, vrlo oprezno. Gospodin Lazović. Dakle, ja sam rekao što se tiče tržišta rada da bih voleo da vidim da se ti standardi poštuju i na migrantima koji bi eventualno dobili posao ovde i na našim radnicima. Ali moram da prikažem da jako sam ovde bio sad nekako razočaran nivoom kojoj ide ova debata i ovim stalnim nekim napadima ličnim koji dolaze od strane vladajuće kolega iz vladajuće većine. Ne znam zašto je to potrebno ako tako dobro ide Srbiji. Zašto je potrebno da se na ličnom nivou napadamo? I ja moram da pitam jednu stvar. Da li ta velika stranka, da li taj veliki SNS nije imao nekoga drugog da pošalje ko bi mogao da govori o porodici, o nasilju porodici ili slično od vas, gospodine Đukanoviću? Vi ste se u uživot programu šalili, na neki način podrugljivo govorili o tome kako žene prijavljuju nasilje. Pazite ovo. Kaže gospodin Đukanović, obično se četvrtkom prijavljuje porodično nasilje. On mora da bude pritvoren 48 sati misleći se na vada muža, što znači da ne može da izađe do ponedeljka, a ona lepo izađe sa drugaricama i darovodi se. Zamislite to da poštovanje prema ženama koje prijavljuju nasilje. Ovde kažete policajcu najvulgarnije stvari. Samo se zvuči. Ovo je vaša borba protiv nasilja, gospodine Lazoviću. Zaista, veliki SNS nema nikoga da pošalje ko ne vređa. Gospodin Lazović, ali ovo je takođe lična. Meni je čudno da oni šalju generatora nasilja ovde da dođe. Gospodin Đukanović, dozvolit ću vam preko vremena da odgovorite. Izvinite, prekidate me. Ne, završili ste sve. Ne, isteklo je vaše vreme.
sa koje strane i ko ne koje vaše pravo da govori. Ja ne teram policajca u majčinu, kako ste vi to uradili, malo neki nivo RTS-a. Isteklo je vaše vreme. Političke protivnike flašom. Gospodine Đukanović, izvolite, imate minut, pa Đukić Dejanović. Ja prosto moram da kažem da neko ko gađa političkog protivnika flašom na ulazu u Skupštinu grada i ko kaže policajcu najvulgarniju psovku i kaže neću da ti dam ličnu kartu i tome slično i ko pokazuje tu vrstu bahatosti još kad je opozicija, pa šta bi radio da je vlast? Pa prosto takvi ljudi, generatori nasilja, evo ovaj čovjek ovdje do mene, generator nasilja, najgori generator nasilja i on dolazi ovdje u ovu emisiju danas da vam priča o borbi protiv nasilja. Ti ljudi su palili, ti ljudi su opkoljavali predsjedništvo, ti ljudi su sa testerama upadali u vašu ovdje televiziju i vas ovdje maltretirali. Vi žvrljate tablu RTS-a ovdje, vi ih ovako ugošujete. Pokušali ste nasilno da uđete u Skupštinu Srbije i vi pričate danas o borbi protiv nasilja. Samo vi odgovorite na ovo što sam ja vam postavio. Da, hoću, to su mi u policiji tako rekli, gospodine Lazoviću, baš da žene prijavljaju nasilje četvrtkom. Da, nažalost, stvarno, da bi izašle drugaricama, da bi izašle drugaricama u grad. Nije vas sramota, pre žene prijavljuju nasilje četvrtkom, da bi išli vikendom, da se provode u grad. Ja sam citirao. Ne, sačekajte, gospodine Lazoviću, vi ste ovdje tukli. Samo trenutak, mogu obojicu da vas zaustavim, zato što ovim ne doprinosimo kulturi dijaloga ni na koji način. Jeste svesni šta smo čuli sada ovdje? Imamo veoma važnu temu. Čuli su vaše kolege, oni imamo tretirali tukljivo. Samo da ponovim, ovo je ispod svakog nivoa. Gospodin Lazović, ali vas i vas moram da zamolim da se vi zaustavite. Pokrenuli ste... Teško mi da se zaustavim, zato što je ovo... Pokrenuli ste temu i zaustavite se, molim vas. Trebalo bi plašno... Ako možemo da se vratimo... Znači, žene prijavljuju četvrtkom. I tu ćemo stati. Samo trenutak. Gospođo Đukić, gospodine Đukanoviću, gospodine Đukanoviću, nemojte ni vi sad. Gospođo Đukić Dejanović. Francuski dramaturg je, kad je analizirao radnu snagu koja uglavnom dolazi iz naših krajeva, rekao, očekivali smo radnike, a došli su ljudi. Kod nas će doći ljudi da rade. Ti ljudi imaju i svoju kulturu, i svoju tradiciju, i svoje potrebe, i potrebu da ne budu ovde sami. U krajnjem slučaju, efekat rada usamljenog čoveka je mnogo loši nego nekog koji ima partnera. Morat ćemo da razmišljamo već sada za period u narednim decenijama da nikakvo gostoprimstvo, ali uslovi za radnika koji će biti zadovoljan radom u Srbiji, zadovoljan svojim primanjima, prihvatimo i ako njegova porodica bude želela da ostane u Srbiji, da ne budemo fobični. Znači, onaj ko poštuje pravila naše zemlje i onaj ko ima sam potrebu da se asimilira, a bez ikakvog pritiska države, ja razumem oprez o kome vi govorite, ali ne možemo prosto ograničiti Srbiju, niti je ona takva. Vi znate da granica ne može sprečiti ni ono što je dobro u istraživanju, u nauci, ni ono što je loše u kriminalu. A zašto bi bila smetnja da kvalitetna radna snaga nam dođe i da porodice tih ljudi budu prihvaćene ne samo zbog radne vizije, nego kompletno? Hvala. Gospodin Jovanović. Potpuno razumem što govorite i baš to razumem, ali uz dužno poštovanje ne znate kako bi se, čime bi se vrata otvorila, čemu bi se ta vrata otvorila, šta su moguće posljedice. Dobro, imate više iskustva. Naravno da su ljudi, po Bogu. Čemu onda? I mi smo ljudi, ali molim vas. Ali ponavljam, ljudi koji imaju neku nacionalnu pripadnost i neku državu. Znam kako to izgleda u zapadnoj Evropi, po Bogu ljudi. Dakle, kad kažem oprez, ne kažem to zato što nešto ne volim strance, ne radi se o tome. Volim svoju zemlju i ko će da ostane... Čista, srpska. Ne radi se o tome čisto. Sa dominantnom kulturom. Šta, svi građana koji žive u njoj? A tako jeste, je, nemojte govoriti ali, samo jeste, Srba. Ali, nemojte svi u glas, molim vas. Ustavno određenje država srpskog naroda i svih građana koji žive u njoj. Naravno, ali onda je samo pitanje broja i proporcije. Verujte, svi znate o čemu govorim. Nemojte se pravimo sad da smo... Da, hvala. Ništa ja nisam loši čovjek. Gospodin Đukanović, samo trenutak. Gospodin Đukanović i gospodin Lazović, uz moju nadu da ćete se baviti temom, ja a ne dužan, jedan drugi. Ja sam izvolite. Samo dužan da odgovorim, zato što gospodin Lazović, kao i uvek, i sve što radi, inače manipuliše. Uzeo je moju izjavu gde sam ja citirao šta sam čuo u policiji. I tako sam dao izjavu. On manipuliše s tom izjavom kao da sam ja to izjavio. Ja to nisam izjavio, ali je gospodin Lazović gađio gradonačelnika. Dobro, možemo se vratiti na temu sad, gospodine Đukanović. Samo da se vratimo na temu. Da, naravno da se vratimo na temu što se ti, već sam rekao, znači, nemamo ništa protiv
da ljudi dođu sezonski, da rade, da naše fabrike, naši investitori dobiju mogućnost da dovedu radnike i da mogu da zaista da im fabrika radi, da završi investiciju. Putevi na kraju krajeva svi koji nas grade, pa tu rade ljudi iz Turske, iz Albanije, iz mnogih drugih zemalja. Ali ne možemo da budemo parkiralište za migrante i to ćemo tako nastaviti sigurno sa tom vrstom politike. Gospodine Lazoviću. Pa to je ta ideja straha da mi budemo parkiralište za migrante. U Srbiji se sada nalazi na proteste, to je oko 3000 ljudi, 200-300 otprilike ljudi dobilo uopšte pravo na azil. Dakle, radi se o tome da su ti ljudi u prolazu u ovom trenutku. Da li će biti nekog velike promene, o tome možemo da razgovaramo, možemo da vidimo kako to utiče i na naš sistem socijalne i na sve ostale sisteme, ali bi trebalo pre svega pokazati ljudskost, trebalo bi pokazati solidarnost, trebalo bi obezbediti da ljudi koji su prolazu ovde dobiju svu potrebnu negu, zato što je nama neko davo tu negu kad su našim ljudima kad su bili u problemu. I mi znamo, zna Srbija kako da vrati sve što je dobila. Dobila je pomoć i podršku i ranije. Ali moram još nešto samo da vam kažem. Dakle, mi imamo problem zbog ovoga što gospodin Đukanović govori veliki sa televizijama na kojima se dolazi i na posebno na televiziji Happy gde je izjavio ovo da se četvrtkom prijavljuju žene porodično nasilje. A onda se... Gospodin Lazović, ostavimo to za neku drugu televiziju. Ali ostavimo to za neku drugu debatu, da ne širimo. Vaš zahtjev je da roditelji nemaju zapravo na bolu. Ako mogu sad da vas zamolim, imamo po još jedan minut da zaključimo na temu. Gospodin Jovanović sada prvi zaključuje. Neki opšti zaključak, mislim da i građani koji su gledali ovu emisiju mogu da izvuku. Što se tiče Srpske koalicije NADA koju čine POKS i Novi DSS, mi vrlo temeljno pristupamo problemima, dajemo rešenja. Neki od njih ste mogli da čujete večeras, neki zbog formata emisije i atmosfere naprosto niste mogli. Ono što je zaista suština, nama slede, očekuju nas i potrebne su zaista korenite promene političkog sistema kako bismo napravili, ja sam to rekao malo čas, jednu uspešnu zemlju, to znači zemlja znanja, zalaganja i odgovornosti, a ne zemlja partijske knjižice i partijskog zapošljavanja i partijske prći, u što je, nažalost, Srbija pretvorena. Samo ćemo tako i vratiti naše ljude i obezbediti da ljudi koji su danas u Srbiji ostanu tu i samo ćemo tako obezbediti da mere pronatalne politike budu zaista efikasne. Dakle, 17. decembra Srpska koalicija NADA izlazi pod rednim brojem 5 i mi tražimo vaše poverenje kao ozbiljni, odgovorni i nada sve dosledni ljudi koji nikada ne napadaju lično. Kad neko napada lično, pokazuje svoju slabost jer nema načelna argumenta da odgovori na načelnu kritiku. Mi ćemo i dalje biti načelni kao što smo to bili do sada. Hvala. Gospodin Lazović. Hvala vam na prilici da zaključimo nakon ovog zaista važnih tema. Dakle, 17. decembra biće prilika da građani prosto procene sami i da kažu da li žele da se nastavi ova destrukcija Srbije koju mi danas vidimo. Tri ključna problema koje mi moramo da ponudimo odgovore jesu galopirajuća inflacija, ovo što se dešava sa cenama, to da vi gde god na kasu odete čujete da se ljudi žale da ne mogu da kupe najosnovnije potrepštine. Druga kriza u kojoj se nalazimo je to da smo sa svih strana napadnuti nasiljem koje najčešće dolazi od ljudi iz režima, koje se onda preko televizije sa nacionalnom frekvencijom dalje širi našim društvom i dovelo je do toga da mi sada zaista možemo da kažemo da Srbija nema gde nego da zastane. Znate, Zoran Đinđić je nekad u jednoj drugačijoj potpuno u kontekstu rekao da Srbija mora da stane. Danas njegove reči koriste oni koji ne mogu da dođu ni da poštuju najosnovnije pravila jedne emisije, ali Srbija danas mora makar da zastane ako hoćemo da nastavimo u pravom putu i mi moramo da rešimo i treći veliki problem, a to je povezanost državnog vrha sa kriminalom. Ja znam da će građani 17. decembra odabrati pravu stranu i da ćemo uspeti da od Srbije napravimo dobro mesto za život. I da poštujete pravila emisije takođe i vi. Hvala vam puno. I sa upadom u govor i sa vremenom koje imamo, gospodine Đukanović. Dragi građani Srbije, imali ste prilike večeras da čujete kakvi su nam planovi i programi. Zapravo, od ove strane niste čuli ništa. Nikakav ni plan, ni program, niti bilo kakvu alternativu koju nude. Ja vas molim, kad izađete 17. decembra na glasanje, lepo da uzmete olovku i da izmerite kako je bilo nekad, koja nam je fabrika radila, koliko smo bili uništeni kao društvo, koliko nam je ljudi odlazilo, kakve su vam bile prosečne plate, kakva je bila penzija i na šta je ličila država bez ikakve perspektive. I pogledajte danas kada je Srbija umrežena putevima, kada Srbija gradi apsolutno nove fabrike, kada imamo nove investicije, kada zaista ekonomski napredujemo. I ja sam ubeđen, nemam nikakvu dilemu. Samo kada to budete izmirili da ćete ove ljude zauvek postaviti.
poslati u prošlost kao što i zaslužuju i da ćete dati poverenje listi Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Vidimo se 17. decembra na Velikoj pobedi i u Beogradu i u svim drugim lokalnim samoupravama, a svakako i na nivou Republike Srbije. Hvala. Socijalistička partija Srbije planira da nastavi sa aktivnostima i da podrži sve pronatalitetne mere koje su započete, da ih produbi i da ih proširi. U pogledu migracija mi nemamo dilemu da dolazi vreme boljeg optimizma i da ćemo moći, zahvaljujući pre svega miru za koji se toliko zalažemo, stabilnoj ekonomskoj situaciji i progresu na privrednom planu, moći da dovedemo one ljude koji su iz ekonomskih razloga morali da odu. To se događalo prethodnih decenija, a nekako suma, zbir rezultata svega toga sada analiziramo i tražimo dobra rešenja. Kružne migracije mogu biti vrlo povoljan podsticaj za razvoj naučnih, stručnih i drugih oblasti. Nisu samo bolno pitanje kao što neki pokušavaju da ga dožive ili ga tako doživljavaju. Briga o starima nam je takođe važna i kad govorimo o pronatalitetnoj politici ne smemo zaboraviti da porodica koja ima staru obolelu osobu teže se odlučuje na proširenje sopstvene porodice. O svemu tome ćemo brinuti i naravno imamo kadrove za sva ta pitanja. Hvala vama na učešću u večerašnjoj debati. Reč na reč, sledeća debata održava se sledećeg utorka za 7 dana. U isto vreme tema će biti zaštita životne sredine i razvoj poljoprivrede. Želimo vam prijatno večer.